Dobrodošli na Izvorcast, moje ime je Stefan Kljajić. Danas odgovaramo na jednu jako zanimljivu temu, a to je kako se osloboditi pritiska okoline i izgraditi život po sopstvenim pravilima. Pre nego što budem najavio gosta, gost koji je, ajde da kažem, viđali ste ga sigurno na društvenim mrežama, neko ko je među poznatim. Teo bi prvo da najavim svoju majicu koja je konačno opet u prodaji, znači kao što možete da vidite majica Sveti Đorđe. I ovu majicu možete dobiti, to jest možete da je naručite tako što ćete mi se javiti na Instagram profilu ili Izvor inspiracije ili Izvorcast. I da ne dužim, prelazimo na najavljivanje gosta. Naš današnji gost je life coaching Timo Zimonjić. Timo, dobrodošao u moju emisiju. Bolje te našao, Stefane. Pre svega, kako si? Dobro sam. Drago mi je da sam u ovom gradu. Eto, uvijek sam prolazio kroz njega, ali nikad nisam zapravo se zadržavao, tako da je to jedno novo iskustvo za mene. Kako ti definišeš pritisak sredine? Da li je to više spoljašnji ili unutrašnji problem? Aha, pa počinje kao spoljašnji problem, ali završava se kao unutrašnji problem. Znaš, često kada ljudi pričaju o pritisku sredine, misle na taj negativni pritisak sredine, odnosno da naše društvo, zajednica može da utiče na naše ponašanje, način razmišljanja, da nas usmeri u jednom pravcu. Međutim, dobra stvar kod toga je što možemo da iskoristimo taj princip pritiska sredine i za našu korist. Tako što ćemo se okružiti sa ljudima koji su ambiciozni, koji su disciplinovani, koji su već postigli neki uspjeh kako bismo bili motivisani da i mi sami damo malo više, da se malo više potrudimo, da imamo malo više energije, da budemo ambiciozni, da sanjamo veće snove. A reci mi, kako recimo imamo tu neku okolinu našu, neko malo mesto, znači da li gradić, da li neko selo i ti sad tu nemaš puno ljudi, nemaš neko ko ima ambicije, s kim možeš jednostavno da podijeliš nešto, kako iz toga da jednostavno pronađeš neku osobu s kojom možeš jednostavno podijeliš neke stvari. Da li su to društvene mreže, da li je, ne znam, Instagram, TikTok? Ok, pa ajde na ovo pitanje ću odgovoriti na dva različite načina. Prvi način je da u svakom trenutku postoje dve sile koje u isto vreme igraju. Jedna se zove adaptacija, to je naša sposobnost da se prilagodimo sredini, a druga stvar je asimilacija, odnosno prilagođavanje sredine nama. Tako da čak i ako živimo u malim sredinama i možda nema ono što želimo, mi možemo to da stvorimo. Možemo da pokrenemo podcast studio, možemo da održimo neku radionicu na temu prevazilaženja straha, javnog nastupa. Možemo da kreiramo ono što želimo da postoji, ili što bi Gandhi rekao, da budemo promjena koju želimo da vidimo u svetu. A druga stvar je, što se tiče postizanja uspeha, kako se penjaš po toj lestvici, to ćeš manje ljudi sličnih sebi naći u tvom mestu. Što znači da ćeš morati da proširiš tvoje, geografsko područje koje obuhvataš u smislu tvojih prijatelja i poznanika. Znaš, sad možda živiš u ovom mestu, tu ima 10, 20, 50 ljudi koji bi možda bili po tvojoj volji. Ali tu ti u blizini i Novi Sad, tu ti je Sombor, tu ti je Kula, tu ti je Subotica. Svako od tih mesta ima određene ljude koji su po tvojoj volji. A ako se popneš još na jednu višu lestvicu, onda ideš u Beograd, a možda prevaziđeš granice Srbije, pa onda odeš i u Sarajevo, i u Zagreb, i u Budvu i tamo imaš neke svoje prijatelje ili kolege koji su onda na dovoljnom visokom nivou da te challenge-uju kako bi se ti potrudio još više da napreduješ. Upravo to, pa na neki način će takvi ljudi da te motivišu, znaš. Tako je. Ako si u društvu sa ljudima koji su onako stalno negativni, jednostavno nema neku motivaciju, ne idu dalje, ne idu znači korak po korak ka nekom tom zdravom smjeru, pravom smjeru, onda dolazimo u situaciju da jednostavno takvi ljudi najviše guraju ove što hoće nešto više da postignu u životu i tu mnogi odustanu.
Jer, pa znaš, kao okolina me, neće okolina da me podrži, znaš, ono što bi se ja borio, razumiješ, ono bolje je, razumiješ, da budem taj neki prosjek i to, ali neću sad tu da previše, da otkrivam neka pitanja, koje sam isto spremio. A, šta misliš, da li nas ljudi sapliću više iz svojih ograničenja ili iz nesvesnih strahova? Aha. Koje je tvoje mišljenje o svemu tome? Pa ovo je odlično pitanje. Ja verujem da su svi ljudi dobri takvi kakvi jesu i da za sebe uvek biraju najbolju moguću opciju, uzimajući u obzir njihovo trenutno emocionalno stanje, veštine koje posjeduju u okruženju u kome se nalaze. I to sam zaključio na osnovu mog 5-godišnjeg rada u Centru za socijalni rad, gde određeni ljudi, iako žele najbolje za sebe, ipak donose pogrešne odluke, a jedna od tih može biti saplitanje drugih ljudi. I stvar je u tome da postoji ta jedna nezadovoljena potreba koju oni pokušavaju na taj način da zadovolje. Znaš, postoji dva načina da imaš najveću zgradu u gradu. Jedan je da je zapravo izgradiš, a druga je da srušiš sve ostale. I to je jedan od metoda kojima se oni obraćaju. Ono što bi zapravo bilo, to je ono koje oni primenjuju, ono što bi zapravo bilo korisno za njih jeste da se obrate profesionalnom coachu ili terapeutu kako bi radili na saniranju te, možemo nazvati, rupe ili nezadovoljene potrebe, kako ne bi saplitali sebe i druge ljude zato što nemaju tu zadovoljenu potrebu. A reci mi koliko taj, recimo, pošto ti baviš life coachingom, koliko to zapravo ljudima pomaže? Aha, ok, ako je u redu da te ispravim, ja nisam life coach, ja sam high performance coach. A je li to slično ili? Pa jeste, life coach se generalno bavi pomaganjem ljudi kroz postavljanje pitanja i sprovođenja od trenutnog stanja do željenog stanja, dok se high performance coach bavi osobama koje su već postigle izuzetan rezultat i zahvaljujući tom obrascu ponašanja i načinu razmišljanja koji im je pomogao da postignu taj rezultat, oni se jako grčevito drže za njega, a to ih sad sprečava da dostignu na sledeći nivo. I onda oni dođu kod mene da im ja pomognem da se oni oslobode starog obrasca ponašanja i da usvoje nove principe koji su im neophodni za dostizanje sledećeg nivoa. Razumem. Kako mladi ljudi, odnosno kako mlad čovjek može da prepozna koje su to tuđe priče koje ga koče? Aha, pa svaka tuđa priča na kraju postane naša priča, zato što ako je čujemo dovoljno puta, onda ćemo početi sami da je ponavljamo. Ono što je recimo meni jako pomoglo što se ovoga tiče, jeste vođenje dnevnika. I često ljudi žele to da zakomplikuju, nema potrebe za tim, piši šta si radio, o čemu si razmišljao, šta si jeo, kako si se osjećao, da li si imao energiju ili nisi i obrati pažnju na stvari koje se ponavljaju. I to su te priče, kako smo ih nazvali, ili uverenja, kako se oni profesionalno zovu. To su stvari koje su nam drugi ljudi ispričali, koje smo mi posle sami sebi počeli da pričamo, koji su na neku ruku kao recept po kome mi postupamo u našem životu. Primetimo da se one ponavljaju i onda možemo da ih testiramo, da ih analiziramo, da vidimo aha, ko mi je ovo rekao, da li je ovo istina, za 100 godina, da li će i dalje ljudi misliti da je ovo istina, šta ako bi suprotnu stvar uradio, šta bi se desilo ako to ne uradim, da probamo da probušimo rupe u svake od tih priča, da vidimo da li one stoje ili možda možemo da ih zamenimo sa nekim drugim pričama. I na kraju mi zapravo možemo da kreiramo sami svoje priče. Eto, jedna od priča koju su ljudi sami sebi ispričali zbog okoline jeste nemoj pričati sa nepoznatim ljudima, što je naravno normalna stvar i u redu, zato što svaka od tih priča je zapravo nastala da bi zaštitila nas same. Međutim, to što nam je bilo dobro u detinjstvu, da ne pričamo sa nepoznatim ljudima, nam sad kao odraslim ljudima ne mora nužno biti korisno. Pa eto, ti i ja smo dve nepoznate osobe koje zajedno sad snimamo ovaj podcast i to je skroz u redu, zato što sve što zapravo želiš u životu se nalazi kod nekoga koga trenutno ne poznaješ, da li će to biti profesori na fakultetu, pa njih ne poznaješ, tvoj sledeći poslodavac, njega ne poznaješ, tvoja buduća žena, možda nju još ne poznaješ, tako da u redu je da
da pričaš sa nepoznatim ljudima, da ih poznaš, tako da eto, to je jedan primjer tuđe priče koja je postala naša priča koju smo onda zamenili sa jednom korisnom pričom. Da. Jednostavno, svaki mlad čovjek bi trebalo da upoznaje nove ljude, zato što ti ako ne upoznaš neku novu osobu, ti nećeš napredovati. Znaš, jer ne možeš sam za sve. Jednostavno, moraš da nađeš nekog ko je, ajde da kažem, viši level da bi ti mogao da napreduješ. Baš kad si pričao za dnevnik, koliko to zapravo pomaže? Pošto znam da su neki ljudi su pričali kao imaš jutarnji dnevnik, imaš večernji. Znači jutarnji ti je bukvalno možda i napišeš neki plan šta ćeš raditi taj dan i jednostavno kako se osjećaš trenutno i to sve. A večernji taj dnevnik bi trebalo valjda da bude kao neki zaključak za ceo taj dan. I onda kad ti sabereš, znači dnevnik za, ne znam, 7 dana, ti ćeš da izvučeš da li si ti tih dana šta si naučio i koji si napredak uradio zapravo. Šta misliš o tome svemu? Ja tu ne bi ništa dodao, stvarno si ga odlično si sumirao, to jesu osnovni principi pisanja dnevnika, ali ajde, pošto sad pričamo o mladim ljudima koji možda još do sad nisu razvili tu naviku pisanja dnevnika, da ga još malo uprostimo, da jednom samo dnevno zapišu ono o čemu trenutno razmišljaju, to može biti jedna rečenica ili dve, i prosto da im to uđe u naviku, kako posle nedelju dana, 2-3 mjesec dana krenu da razvijaju tu naviku, prosto jedva će čekati moment da sednu ispred svog dnevnika i da ono što im se nalazi u mozgu da prepišu u taj dnevnik, onda prosto oni su rasterete su u tom momentu i prosto vide nevidljive stvari i onda mogu da povežu neke stvari koje su se dešavale. Možda su juče bili na nekoj večeri, jeli su pomfrita, pice, šta ti ja znam, a danas se možda ne osjećaju najbolje i možda nemaju baš toliko strpljenja prema svojim roditeljima ili prema kolegama na poslu i onda mogu da povežu da zapravo nezdrava hrana utiče negativno na naše strpljenje, na našu toleranciju, na našu empatiju. Tako da to su neke veze koje možemo da napravimo samo kada vodimo dnevnik. Da, razumem. Zašto su lična uverenja često sabotirajući, kako ih osvestiti? Lična uverenja, kao što smo malo prepričali, te lične priče. Znači, uverenja, to su, možemo ih nazvati software, jel? Pošto sad vreme IT-evca. Tako. Ili možemo nazvati prosto jedan recept. Pošto naš mozak, on stalno razmišlja o tome kako nešto da uprosti, da pojednostavi, da uštedi energiju i kreira te recepte, odnosno uverenja. I to je prosto jedan način na koji mi možemo nešto da automatizujemo, da ubrzamo, da pojednostavimo. Prosto, pre nego što pređeš ulicu, pogledaš levo desno, nastaviš pravo. Čak i ako nema auta na ulici, ipak ćeš to uraditi. Znači, to je jedan primjer da kada radiš nešto tako nesvesno po automatizmu, sad naravno prelazak ulice nije uverenje, ali sam dao jedan jednostavan primjer da to je nešto što radiš bez razmišljanja. Uverenja su bukvalno te stvari koje radiš bez razmišljanja i to je njihova poenta da ubrzaju tvoj život, da ga pojednostave. Stvar je u tome što naša uverenja dolaze iz par različitih delova naših života. Na početku ona dolaze od naših roditelja i njihovih uverenja, šta oni misle. Posle kada upišemo u školu, onda dolazi od naših učitelja i od naših prijatelja i te škole. Također kultura u kojoj se nalazimo i religija koju imamo, porodični običaj, i to su sve neki vidovi uverenja koji nas onda usmeravaju. Dobra stvar kod svih tih uverenja je što su ona zapravo napravljena tako da ona budu dobra za nas, da nas zaštite. Međutim, ona nužno ne moraju da budu korisna i dobra stvar kod toga je što mi možemo da ih zamenimo sa nekim drugim korisnim uverenjima. Na koji način možemo da ih zamenimo? Pa prvu stvar, treba da osvestimo koje je to uverenje koje imamo. Često ljudi imaju uverenje da nisu dovoljno dobri i onda ne traže povišicu na poslu, ne traže da budu unapređeni, možda se ne ističu, možda kad profesor pita
da li neko zna ovaj odgovor, ne podignu ruku da bi se javili. Na neki način su povučeni. I tako je. Znači, prosto sami sebe onako spušti i kažu, ma kao nemoj ti, pričajući sami sa sobom, ma nisi ti u pravu, da je to tako lako, svi bi uradili, ma jeste, samo tebe čekaju. To su sve neke priče, odnosno uverenja koje sami sebi pričaju. Ono što, znači, prvo osvestimo, tako što pišemo dnevnik, koje su to neke stvari koje se ponavljaju. Onda bockamo, testiramo, aha, pa da li je to istina, pa ko nam je to rekao, pa imamo li dokaza za to. Znaš, ono kao, ok, kao ja nisam dovoljno dobar. Dakle ti to, da nisi dovoljno dobar. Ko ti je to rekao? Aha, neko ti je jednom rekao kad si imao 5 godina, tvoj crtež nije dobar i ti si sad to internalizovao, ti si se povezao sa tim i misliš da ništa što radiš nije dobro. Ja mislim da tu đavo napravi tu priču. Znači, mi nismo dovoljno dobri, mi nismo ni za šta. A suprotno, Bog kaže da ti si, znaš onu priču, znaš koje šanse da se ti rodiš, bukvalno to. Znači, jednostavno, svi smo stvoreni za nešto. Svi imamo te, možda si čuo za onu priču o talentima, to je baš zanimljiva priča da sad ispričam. Bile su kod tog jednog gospodara su bile 3 sluge. Jedan je dobio 5 talenata, drugi je dobio 3 i jedan je dobio 1. Taj što je imao 5 talenata je umnožio te talente i doneo gospodaru i on ga pohvalio što je doneo još više, što je umnožio. Isto tako je radio ovaj treći, to jest ovaj što je imao 3 talenta, međutim ovaj što je imao 1 talent, on ga je zakopao. Sad šta je suština te priče? Znači, ako ti talenti predstavljaju ti Božji darovi, znači mi moramo da umnožavamo te darove. I sad ti ako se pokažeš kao neko ko je ambiciozan, ko nešto hoće da postigne u životu, i neko će uvijek doći da te kljuca. Kao ne možeš ti ništa, ti jednostavno nećeš ništa uspeti u životu. I onda ljudi tako stiču neka loša uverenja i na taj način ostaju tu gde su. Tako da ako imaš još nešto vezano za ovo, možeš nastaviti. Pa da, znači ono što je nekako onako ključno pitanje jeste šta želim umjesto toga. Znači, ok, imam tu i tu situaciju, šta želim umjesto toga? I onda napišeš kakvu situaciju želiš da imaš i onda napraviš akcione korake. Kao, ok, ne osjećam se sigurno, šta želim umjesto toga? Želim da se osjećam sigurno, kako to mogu da postignem? Korak 1, korak 2, korak 3. Ok, mislim da nisam dovoljno dobar, šta želim umjesto toga? Želim da se osjećam kao da sam dovoljno dobar, da sam dovoljno lep, da sam dovoljno pametan. Ok, kako to mogu da postignem? Razumijem. Šta je po tebi dekontaminacija uma? Kako se osloboditi tog svakodnevnog zagađenja? Znači, prvo mi reci šta je dekontaminacija. Šta to predstavlja? Kao reč, kao izraz? Da, pa reč kontaminacija predstavlja reč zagađenje, zagaditi nešto, a dekontaminirati znači osloboditi se tog zagađenja. A šta znači zagaditi um? Pa prvi nivo jeste zapravo čitanje novina, gledanje vesti, zato što tu samo nalaziš negativne stvari, nalaziš neke tragedije, gladi, prevare, korupcije, ubistva i ti prosto kreneš da opet usvajaš te priče, da ih internalizuješ. Jedna od stvari koje ljudi počnu da veruju ili da pričaju sami sebi na osnovu toga jeste da je svet opasno mesto. I onda žive u tom nekom strahu, što ima katastrofalne efekte po njihove hormone, ali ajde da ostavimo to za možda sljedeći podcast i nekog sljedećeg gosta. Ono što taj strah recimo doprinosi jeste da nećemo se javiti nepoznatoj osobi, što znači da možda nećemo otići u neku drugu državu otputovati zato što je ona opasna, tako da na taj način sami sebi ograničavamo svoje mogućnosti. Mnogo, recimo, baš pre još kad sam bio manji, a i sad, stalno na tim televizijama, stalno na medijima, crna hronika. Tako je. I ja sad postavljam sebi pitanje kao, koja je svrha te crne hronike? Jer ti samo imaš tu negativno. Mislim, nemaš ništa korisno i samo sebi onako, ajde kažem, stvoriš neku sliku kao, aha, ovaj svijet je, razumiješ, toliko loši sve. Situacija je zapravo jako jednostavna. A naš mozak je
dizajniran tako da on nas štiti. To je njegov zadatak. Ne da postignemo uspeh, nego da preživimo. I zato je negativne vesti, crna hronika, mnogo privlačnije našem mozgu nego pozitivne vesti. Nego priče nekog koji je postigao uspeh i onda mnogo je privlačnije, pažnja je usmjerena tamo, pažnja je jednako novac, zato što onda između tih vesti može da se plasira reklama. Zato je za bilo koju medijsku kuću zapravo logičan potez da plasira samo negativne vesti, zato što one prodaju i od toga zarađuju. A za nas je logičan potez da prestanemo da gledamo vesti, da čitamo novine kako bi se oslobodili tog straha, oslobodili se tog uverenja da je svet bezbedno mesto, a ljudi koji recimo imaju novaca, prate vesti, oni taj novac ne investiraju, znači da im inflacija jede taj novac, a mogli bi da ga ulože u neki biznis ili u hartije od vrednosti ili na neki drugi način i da uvećaju svoj imetak, ali to ne rade zbog tog straha jer gledaju vesti, čitaju novine i zapravo žive u tom nekom strahu. I to je nešto što se zove egzistencijalna anksioznost. Egzistencijalna kao živiš, postojiš, i anksioznost kao taj neki strah, nelagoda, i ljudi zapravo ustanu iz kreveta i osjećaju neku neprijatnost u telu, a ne znaju zašto, i to im je osnovni nivo stresa koji imaju čim ustanu. I kako se desi jedna stvar na poslu ili u školi ili devojka ili bilo što, odmah eksplodiraju. Zato što nema više prostora. A kada bi se oslobodili toga, taj osnovni nivo stresa bi pao i onda bi imali mnogo veću toleranciju za stvari koje se dešavaju u spoljašnjem svetu. Možda ne ide sve baš onako kako ti želiš, ali nema veze, imaš taj prostor da pre nego što reaguješ naglo. Ali opet ljudi moraju da budu svesni šta se sve dešava u svijetu. Ne kažem ja sada da tu treba neki stres da bude, ali moraš jednostavno da znaš da đavo na svakom ćošku vreba. Znači to moraju ljudi da znaju jednostavno, da bi bio spreman da se, što se kaže, zaštitiš od svega toga. Jer ti ako jednostavno znamo da ovaj svijet nije utopija i da ne može da bude bajno i sjajno, ali isto tako ne treba mi sad da budemo fokusirani na te negativne misli, na te neka negativna razmišljanja, nego jednostavno da budemo srećni, ali na način da se povežemo sa pametnim ljudima, da oni sadržaj koji konzumiramo da bude nešto što je na izgradnju, nešto što je pozitivno zapravo, jer ako ti stalno negativne misli u sebe ubacuješ, takav će ti život biti. Kao što je rekao otac Tade, kakve su ti misli, takav ti je život. Pa sad kada si spomenuo oca, ja ću spomenuti svog. Jednom je on mene baš pitao to što si ti rekao, pa ti moraš da čitaš novine kako ćeš biti informisan šta se dešava u svetu. I kažem njemu, neko, tata, ja kad čitam novine, osjećam se slabo, bespomoćno, da nas svi mrze, da je svet opasan, prosto hvataju me grčevi, ne želim da izađem iz svoje kuće, ne želim da se trudim, ne želim ništa, i ispričam ja njemu još neke stvari onako detaljnije. Kažem njemu, a kad čitam knjige, osjećam se snažno, osjećam se pametno, osjećam se da mogu, imam veru u sebe, hoću nešto da probam, hoću nešto da stvorim, kreativan sam, pišem, stvaram, nešto. Kažem njemu, ako imam pola sata u jednom danu, da čitam vesti ili da čitam knjigu, ja ću uvijek izabrati knjigu zbog onoga kako se osjećam. I baš zbog toga što se osjećam tako, to je to stanje, osjećanje, onda odatle mogu da napadnem, da napravim korak, da uradim nešto, ili da napišem neku knjigu, zato što verujem da ljudi čitaju knjige, možda ću nešto napisati pa ću prodati, možda ću pokrenuti coaching biznis, zato što verujem da ljudi investiraju u sebe, da hoće da napreduju. Možda ću raditi 2 posla zato što verujem da onaj ko se trudi bit će nagrađen, a ako čitaš vesti, verovat ćeš da ljudi ne čitaju knjige, da su svi glupi, da nikog nisu zainteresovani, verovat ćeš da ljudi ne investiraju u sebe, da nisu zainteresovani za lični razvoj, verovat ćeš da ne možeš svojim trudom da postigneš uspeh, već da moraš sve preko politike, preko koverte i tako dalje, i onda nećeš ništa preduzeti. Ja bi radije da ipak se kladim na sebe i da preduzmem nešto,
pa vidjet ćemo šta će biti. Mislim onda da jednostavno ti ako konzumiraš stalno te, mislim, novine i to sve, neko ćeš imati mali fokus. Znaš, ako ti knjige čitaš drugačije mnogo, imaš neko veći fokus, vidiš onako više stvari, jednostavno počneš da razumeš nešto što možda i pre nisi razumeo. E to je zapravo i suština knjiga. Znaš, ono, ako ti bilo šta da uzmeš da čitaš, nešto je korisno, što je na izgradnju, a ako ti u svemu tome vidiš pozitivnu energiju, ako vidiš jednostavno da ćeš imati veći fokus, da ćeš moći bolje da razumeš i neko ko je pored tebe, Tako je. jednostavno uzmi to i radi. Jednostavno je. Koje su najopasnije navike koje mlad čovek nesvesno razvija pod pritiskom drugih? Znaš, sad je taj period, mislim, ti si već prošao taj period, ali ja sam u tom periodu, kad jednostavno te okolina pritiska, znaš, ono, okolina nešto radi, znači moraš i ti da radiš, a zapravo ne trebaš. Šta misliš o svemu tome? Pa to je jako dobro pitanje i trebao bi da razmislim o tome šta bi bilo nešto najopasnije navika koju razvijaju, a da se ne ponavljamo, jel, da nisu opet te priče koje pričaju sami sebi. Nema veze. Da. Pa znaš šta, jedna od najopasnijih navika koje mladi mogu da razviju jeste zapravo konzumiranje nezdrave hrane i alkohola. Ne zbog toga što je to sad opasno kratkoročno, nego zato što je opasno dugoročno i ne vidi se. Znači, to je kao sad kad bi ja stavio 1 zrno šećera u šolju sa vodom, ne bi se ništa promenilo. A onda stavim još 1 zrno šećera, ne bi se ništa promenilo. A ako bi stavio narednih 10, 20, 30, 40 godina po 1 zrno šećera, napunio bi celu ovu šolju, ovo više ne bi bila voda, ovo bi bio šećer. I to je stvar zapravo sa konzumiranjem nezdrave hrane, sa konzumiranjem alkohola, cigareta. Neće jedna cigara ništa da ti škodi, mislim, hoće malo. Neće jedno pivo sad nešto ekstremno da ti škodi, ali ako to radiš 40 godina, efekti toga se nagomilaju i poslije će da bude kasno. Teško ćeš se odviknuti, to je problem isto. To možeš da vizualizuješ ovako, da su lanci navika nevidljivi dok su slabi, a posle kada postanu vidljivi su previše čvrsti da bi se slomili. Upravo to. I zato sad kada smo mladi možemo da donesemo odluku da hranit ćemo se zdravo, da živjet ćemo zdravo, da razmišljat ćemo pravilno, da čitat ćemo knjige, zato što se taj efekat gomila, on se množi i to ide ovako eksponencionalno, ali eto sad moraš da se trudiš da bi kasnije stigli rezultati. U suprotnom, sad radiš te opasne navike, konzumiranje alkohola, cigare, droge, nezdrave i ostalo, a posle stižu posledice. A šta bi rekao šta bi odgovorio na uverenja kod starih osoba, kao, pa znaš, možeš ti sad da jedeš tako neke nezdrave stvari, ipak si mlad, znaš, poslije ćeš ti da se hraniš zdravo, recimo to, ili ne znam, pa znaš, možeš sad izlaziti, razumiješ, možeš, razumiješ sad, dobro, ne baš cigara, ali možeš, ne znam, možeš pivo da popiješ, razumiješ, neće ti ništa biti. Mislim, neće ti od jednog, ali bit će ti... jako je malo ljudi koji će posle 1-2 piva da stanu. Svi će samo, znaš, da nastave. To je jako veliki problem. Pa, znaš šta, ti ljudi koji su rekli, a možeš sad zato što si mlad, a ne pričaju tebi, pričaju sebi. A uglavnom, kada čuješ neko da ti daje savjet, ne daje tebi savjet. Daje sebi da se nalazi u tvojoj situaciji savjet. A to ne znači da je to dobar savjet. Ljudi koji ti daju savjet ne znači da su u pravu bez obzira koliko godina imaju. Moj prvi mentor je rekao, zamisli kada razgovaraš sa nekim, da on oko kuka ima vreću sa dukatima. A ako je tvoja vreća sa dukatima veća od moje, ja ću te onda poslušati. A ako nije, onda neću. Tako da ti ljudi koji su stariji, a daju ti neki savjet, da li oni žive život kakav ti želiš? U smislu porodičnih odnosa, u smislu zdravlja, u smislu životnog stila, u smislu postizanja uspeha, u smislu, pošto si religiozan, povezanosti sa Boga i tako dalje. Da li bi se menjao sa njima? A ako bi, super, poslušaj. A ako ne bi, možda ne moraš da slušaš baš svaki savjet. Da, razumijem.
koja je ključna razlika u mindsetu između uspešnih i neuspešnih? Ovdje će sad svi da, što se kaže, da skoče svi odmah, znači, ja, Pa pazi ovako, ovo je pitanje koje vredi $1.000.000, ovo je nešto što svakog zanima, koja je to razlika koja prave razliku. I ja sam počeo sa ličnim razvojem pre 10 godina, a u poslednje 4 godine baš onako izučavam coaching i NLP. U Centru za socijalni rad radim već 5,5 godina i imam svoje klijente koji su postigli uspeh i mogu da sagledam te neke stvari koja je razlika između ljudi koji su postigli uspeh i koji nisu. Jedna od ključnih razlika je zapravo odlučnost. Oni koji postižu uspeh donesu odluku i preduzmu akciju. Ovako. A oni koji imaju manji uspeh, da se izrazim tako, oni stalno se nešto klackaju, pa hoću li, pa neću li, pa hajde ovako, pa onako ću, pa onda kao donesu odluku, ali tek od ponedeljka kreću, a ne mogu sad, mogu tek od 1. u mesecu i tako prolazi vreme, ili kako ja volim da kažem, prolazi život, a ništa se ne dešava. Tako da odlučnost, brzo preduzimanje akcija, to je ključ. Uspešni ljudi veruju u sebe, veruju u svoje veštine i oni prosto imaju taj nepokolebljiv stav. upravo to. Pa ja mislim da ako neko hoće da uspe, neće uspeti zato što ima veze, zato što je, ne znam, zato što više ima para ili mu je tata ostavio, nego jednostavno će uspeti onaj koji ima dobar fokus i koji jednostavno zna šta hoće. Znaš, i jednostavno ako je odlučan da nastavi tim putem, jer ti kad kreneš nešto da radiš ispravno, to je put veliko odricanje. Mnogo veliki i hrane i društva i generalno mnogo stvari, znači i vremena čak, koliko ti zapravo trebaš da posvetiš vremena za sve to, znači baš sam čuo priče od ljudi ovako koji su uspeli, ti neki koji su prodaju svoje vreme za neke druge ljude, ali u tom preduzetničkom smislu. Oni u tom momentu, znači, oni nisu, kako bi sad izrazio, oni nisu bili prisutni tu kad, recimo, kad se dete rodilo, kad je prohodalo, kad je prvi put počelo da priča, razumiješ, oni u tom momentu nisu bili tu. I oni su to sve žrtvovali što se jednom desi u životu, da bi jednostavno nešto radili u tom momentu, što će doneti posle neki rezultat. Šta misliš sam o tome? Pa malo sam te sad natrpao s pričom, ali da se si razumeo. Hoću dve stvari da kažem. Jedna je vezano za fokus, to ću kasnije kažem, druga je vezano za žrtvu. A to je nešto što je neophodno i što je jako teško. Reći ne odlasku na slavu, na rođendan, na svadbu, petkom s prijateljima, u grad, otići na spavanje u 9 da bi ustao u 5, hraniti se zdravo, reći ne pici, pomfritu, kečapu, burgerima i ostalo. To je stvarno jako teško i zahteva veliku žrtvu i mnogi ljudi nisu spremni na to. A moraš da platiš cenu da bi dobio rezultat, samo što cena se plaća sad, a rezultat stiže kasnije. I baš zbog toga što je teško i što to moraš da uradiš odmah sad, a pitanje je da li će rezultat stići, zato se ljudi ni ne opredeljuju za taj put. Da. Hvala Bogu, teško je. Ja to razumem i ja ne savjetujem ljudima da propuste rođendan svog deteta zarad biznisa i još par evrića, tako da razumem, ali ako želiš, to je neophodna stvar. A druga stvar, kad si rekao fokus, evo, svako može da odradi jedan eksperiment, uzmite lupu. A mora bude sunčano. Lupu, da. Znači, mora bude sunčano, morate da imate jedan list od drveta i lupu. I stavite list ovako na sunce i posle nekog vremena skontat ćete ništa se ne dešava. A onda uzmete lupu i fokusirate sunčevu svetlost u jednu tačku na tom listu i on će krenuti da gori. I to je metaforički zapravo prikaz efekta fokusa, benefita fokusa, kada svu vašu energiju fokusirate, usmerite na jednu stvar
i date sve od sebe, onda možete napraviti veliki rezultat. A ako ste razbacani, rašireni, je to druga metafora, zamislite testo za picu ili za pitu, kada raširite previše, ona bude toliko tanka da pukne. Sad se zapitajte da li želite da budete testo za pitu, da budete previše tanki i da puknete, ili želite da budete kao lupa, da možete da fokusirate sunčevu energiju u jedan list, da on može da izgori zato što ste toliko jaki, toliko energije imate, toliko ste moćni. Koliko je coaching važan u procesu ličnog razvoja? Pa, znaš šta, da si me ovo pitanje pitao pre par godina, ja bih rekao, pa pitanje je da li ti coach treba ili ne. Ali sad sam stava da zapravo svako mora da ima coacha i pitanje je da li će to biti jedan ili će to možda biti dva. Jer ono što su ljudi primetili jeste da kroz celu civilizaciju čoveka uspešni ljudi, odnosno vladari, su imali neki vid savjetnika, učitelja, trenera, konsultanta i sada je to coach. Svaka uspešna osoba ima svog coacha jer ne možeš sam da prevaziđeš svoje prepreke. Zamisli kao da se nalaziš u nekoj kutiji i ne možeš da izađeš iz nje. Neko van te kutije mora da otvori da bi ti mogao da izađeš iz nje. To je coach, on ti kroz coaching metodologiju pomaže da prevaziđeš svoje ograničavajuće uverenja, strahove, prepreke, pomaže ti da sanjaš veće snove, da prevaziđeš izazove, tako da to je nešto što svaka uspešna osoba koristi kao alat, coaching koristi za svoje lične benefite i oni napreduju mnogo brže. Faktički ti ako se takmičiš sa njima, moraš da imaš coacha, to bi bilo kao da jel ti i ja trčimo, ti trčiš, ja vozim motor. Normalno je da će stići prvi do cilja. Ali ako ti isto sedneš na motor, možda stigneš ti prvi. Znači to je sad već neophodno u poslovnom životu da imaš coacha kako bih mogao da postigneš uspeh. Razumem. Kako izgleda proces postavljanja granica u praksi? Da li je to teško u našem društvu? Ovo je interesantna tema. Baš sam ove Mi imamo jako imamo čudno uverenja, to sam primetio baš jako čudno uverenja. Super da znate coacha, pa možete da mu se javite. Baš sam ove nedelje i prošle nedelje radio sa svojim klijentkinjama na temu postavljanja granica. Iako su one izuzetno uspešne u onome što rade, a uvek postoji neko ko će da nam naruši granice. I prva stvar kod postavljanja granice jeste prepoznati da su naše granice narušene. Jer uglavnom ljudi nisu svesni, misle kao, aha, pa to tako treba. Ne treba. Znači prvo osvestimo da su nam naše granice narušene, to je naravno radimo kroz dnevnik, zato što pišemo, naš kolega je uradio to i to, naš prijatelj je uradio to i to, a onda opet testiramo to, analiziramo kako se ja osjećam, zašto se to dešava, da li ja to želim da nastavim da tolerišem, šta ja to mogu da uradim. I onda postavimo granicu. Međutim, postavljanje granica je lako. Doneseš odluku, evo ja od danas neću više da tolerišem da ljudi kasne više od 15 minuta i to je to. Drugi deo je držati te granice, jer šta ako je u pitanju tvoja simpatija i ona kasni 15 minuta, a tebi se jako sviđa, da li ćeš prekršiti to? Šta je ako u pitanju poslovni partner i vi ugovarate ugovor koji je jako veliki i koji će promeniti tvoj život? Da li ćeš onda preći preko tvoje granice? Zato kažem, zadržati tvoje granice je mnogo teže nego postaviti ih. Tako da to su dve komponente, jedan postaviti granice, druga zadržati granice. Razumem. Na koji način mladi ljudi mogu da nauče da upravljaju svojim vremenom umjesto da vreme upravlja njima? Pa ko nauči da upravlja vremenom, taj će biti zauvek upisan u knjigu Istorije čovečanstva. Upravljanje vremenom je iluzija, jer vreme prolazi, život prolazi, ali ono što možemo da uradimo jeste da upravljamo našim ponašanjem, možemo da postavljamo prioritete, možemo da organizujemo svoje obaveze, svoje navike. I to je nešto što je važno. Svako od nas je barem jednom u životu rekao sad ću ja to da organizujem, uzet ću neki rokovnik, kalendar, beležnicu i sad ću ja to sve da stavim i naravno pre ili kasnije doživeo neuspeh. To je skroz u redu, skroz normalno, zato što
prosto svet se dešava, neplanirane stvari se dešavaju i ne može sve biti u tom kalendaru. Umjesto toga, ono što ja učim moje klijente je zapravo upravljanje energijom. Jer to je nešto na što imamo fokus. Eto, spomenuli smo dekontaminaciju uma ranije. To je nešto što ako se oslobodiš vesti i novina će ti povećati nivo energije. Također, a možeš da se oslobodiš nezdrave hrane, što smo spomenuli, možeš da se oslobodiš prijatelje koji možda negativno utiču na To tebe. je problem već. Tako Kako je. ćeš kako ćeš se oslobodiš od prijatelja koji utiču loše na tebe ako si privržen dosta tim prijateljima? To je jako velik problem. Ok, ajde krenemo ovako iz početka. Ovo ja zovem inventar energije. Uzmeš parče papira i podeliš ga na pola. S lijeve strane napišeš sve stvari koje ti oduzimaju energiju, a sa desne strane napišeš sve stvari koje ti ispunjavaju energijom. I počneš od onog što je najlakše. Naprimjer, neću posle 9 jesti. Neki ljudi ne jedu posle 6, ali ajde počnemo sa laganjem. Neću posle 9 jesti, i tako ideš korak po korak. Jer što više imaš energije, imat ćeš više samopouzdanja i lakše će ti biti da se suočiš sa težim izazovima, kao što je recimo postavljanje granica roditeljima. Pogotovo ono čuveno balkanska mama, ja sam te rodila. Tu treba imati jako puno energije i vere u sebe da mogu reći stop. Ovdje je moja crta, nema prelaženja. Tako da aj počnem prvo sa onim laganim stvarima. Što se tiče prijatelja koji su nam privrženi, ovdje kod nas u Srbiji, na Balkanu, ljudi su te vere da kao, aha, on mi je drugar iz detinjstva, dakle ja sam lojalan prema njemu, ja imam obavezu da ostanem njegov prijatelj ceo život. Gde piše? Ko to kaže? A šta će se desiti ako ne? Sjetite se onih pitanja za preispitivanje uverenja. Ko ti to rekao, možeš biti prijatelj sa njim ceo život? Pogotovo ako on negativno utiče na tebe. Pa hajde tu lojalnost iskoristi prema sebi. Budi lojalan prema sebi i zauzmi se za sebe. S druge strane, ti ne moraš tog prijatelja u potpunosti da izbaciš iz svog života. Možeš samo da smanjiš vreme koje provodiš sa njim. Možda umjesto svaki dan da se družite se samo jednom mesečno, možda samo jednom nedeljno, možda samo kad su rođendani. Gde piše, morate se družiti svaki dan. Tako da možeš da počneš, ako je teško u potpunosti izbaciti, možeš smanjiti. To je isto jedan korak. Znači, ljudi ovdje kod nas razmišljaju u tom fazonu kao moram da napravim jedan džinovski korak. Moram da napravim nešto što će promeniti moj život odmah, iz korena, preko noći. Znači, zaokret za 180 stepeni. Ali ne. Dovoljno je jedan mali korak. Pa onda još jedan mali korak. Pa onda još jedan mali korak. Sjetite se ubacivanja šećera u šolju. Ok, onda sam ga spomenuo u negativnom kontekstu, isto to važi za pozitivan kontekst. Ja često svoje klijente pitam, a je li tebi u redu da za 4 godine ostvariš ovaj cilj? Kao, ne, hoću sad. Rekao, nećeš sad. Moraš da budeš strpljiv i polako da radiš, moraš da izgradiš tu naviku, da izgradiš uverenja, moraš da vežbaš kao što vidim ti treniraš. Nisi mogao odmah da uradiš 20 zgibova. Počeo si sa 1, pa još 1, pa još 1, pa još 1, pa onda si sad mogao 2, pa si onda mogao 3, pa 5. I sada, posle 2, 3, 5 godina treninga, si poprilično dobar u tome. Zato što si bio strpljiv, zato što si bio dosadan, zato što si bio disciplinovan. A da si pre 10 godina znao koliko će vremena i truda biti potrebno da bi dostigao ove rezultate, možda ne bi ni krenuo. Znaš, tako je dobra stvar. Znanje je nekad dobra stvar. Pa treba da živimo u sadašnjosti, to je jednostavno tako. Teo bi da se vratim sad na prošlo pitanje, pošto si opet pomenuo posljednje granice i toga. Da li, šta misliš o onom uverenju isto starih osoba, kao kad ti postaviš svoje granice, da jednostavno tad ćeš da skontaš ko su paraziti u tvom životu i značiš kako jednostavno da izabereš ko ti je prijatelj, ko ti nije. Šta misliš o tome? Aha, pa pazi, to je osnovni nivo ti paraziti, kako ti zoveš, ili energetski vampiri, ali posle imaš i više nivoja gde čak i dobri ljudi, i tu treba postaviti granice. Postoji razlika između dobrog i odličnog i vrhunskog.
I svaki prelazak na taj viši nivo zahteva od tebe da postiš neke druge granice, neke nove granice, znaš. Tako da postavljanje granice ljudi često osjećaju se loše zbog toga, a u stvari to je jedno poštovanje. Kako poštovanje prema sebi, tako i poštovanje prema drugim ljudima. Jer, eto, na primjer, ti paraziti koje si spomenuo, a svaki put kada im mi dozvolimo da parazitiraju, mi njih učimo da je to u redu što oni rade, ali nije u redu. Tako da mi kad postavimo granice, mi zapravo pomažemo tim ljudima da oni nauče šta je u redu, šta nije u redu. Vidiš, interesantno je, ljudi ne postave granice jer ne bi da uvrede drugu osobu, ne bi, jel? A u stvari baš je u interesu druge osobe da mi postavimo granice. Tako da eto, to je primjer, jel, kako možeš jedno uverenje koje je možda dobro, ali nije korisno, da pretvoriš u korisno podržavajuće uverenje. Eto, to je odličan primjer. Sviđa mi se kad tako uspemo da zatvorimo krug. Znači, svako to uverenje možemo da pretvorimo u ono što će nas služiti. Tako je, pa i Bog vodi ovaj razgovor. Kako da se fokusiramo na stvari koje zavise od nas, a da prestanemo da gubimo energiju na ono što je van naše kontrole? Mislim, mnogo nekako previše dajemo taj fokus na neke stvari na koje ne možemo da utičemo, recimo saobraćaj. Znaš, kad moraš, ne znam, ne znam kako je recimo u Novom Sadu, Beogradu. Mislim, znam otprilike, ali verujem da je gužva. Sad, mnogi ljudi, što se kaže, već su tad i nervozni, kao, znaš, moram da čekam, znaš, ne stignem na vreme na posao, ne stignem kući na vreme, tako dalje, a jednostavno trebaš da budeš smiren i ne znam, podgledaj tad podcast neki, razumiješ, odslušaj. Pazi ovako, u Novom Sadu jeste gužva i baš sad dok sam dolazio sam baš zatekao onaj špic i još i padala kiša i bilo baš onako katastrofa vreme, ali to nije uticalo na ono kako se osjećam, jer sam krenuo na vreme. Znao sam da će biti gužva, znao sam da će možda se desi neka saobraćajna nezgoda, uplanirao sam to. Pripremio sam se za to. Pripremio sam se mentalno za, ok, možda ću se malo uprljati zato što je blatnjavo, ok, pada kiša, možda će mi pokvariti frizuru i to je skroz u redu. Da prihvatimo stvari takve kakve jesu i da kao, pa dobro, kao, desilo se, znaš, to su neke neplanske stvari, dešavaju se, možemo se pripremiti i on tako što ćemo vizualizovati te stvari, to možemo nazvati aktivna komponenta. Pasivna komponenta jeste, na primjer, meditacija ili molitva, gdje ćemo da pripremimo naše telo da na taj prag frustracije, na tu toleranciju prema drugim stvarima. To je jedna stvar. Druga stvar što se tiče fokusiranja na ove naše stvari, sad će moji klijenti da kažu, evo opet pričaš odgovornost za i odgovornost prema. Skoro da ne postoji coaching sesija da se ne vratimo na ovu temu zato što je ona izuzetno važna. Primjera, eto ovaj podcast. Koja je moja odgovornost za uspeh ovog podcasta? Moja odgovornost je da dođem lepo obučen, da odradim vežbe za jasno izražavanje, dikciju, da uđem u to stanje, tako je, namestim frizuru, da dođem na vreme, da sam dobro raspoložen, da mi je ugašen zvuk, da sam fokusiran na tebe, da sam se naspavao i tako dalje, da mogu da pružim ovom podcastu najbolje. I to je moja odgovornost. Znaš, za kvalitet zvuka, svetla, kamere, postprodukcije, seckanja, prebacivanja, to nije moja odgovornost. I ja ne treba da se opterećam oko toga da li će krajnji rezultat biti dobar ili neće. To je vaša odgovornost. Vi ste profesionalci, vi znate svoj posao, to je vaša odgovornost. I treba, znači, da postavimo sebi pitanje šta je naša odgovornost ili kako si nazvao naša zona, a šta je tuđa odgovornost, odnosno tuđe očekivanja, odnosno tuđi neki zadaci, poslovi. I opet, evo, postavimo granice, kažemo, ok, to nije moj posao. Da, šta bi savjetovao ljudima koji jednostavno previše daju na značaj te neke stvari na koje ne mogu da utiču? Šta bi im savjetovao? Pa prestanite da dajete na značaju. Šalim se. Znači, prvo,
opet, važno je da budemo nežni, ljubazni, strpljivi prema sebi. Ok, u redu, do sada sam davao značaja stvarima kojima ne treba da dajem značaj. Šta mogu da uradim umjesto toga? Kako mogu da usmjerim svoj fokus na one stvari koje zapravo zaslužuju? Prosto da vratimo, znaš, onako, da ga vratimo u sebe. I ja volim baš ovako kako sam pokazao i fizički, tako i da uradimo često ono što radimo sa našim telom, utiče na naše emocije, na naš da prosto se vratimo sebi, kažemo, ok, šta je moj zadatak, šta nije moj zadatak. Šta su stvari koje su od značaja, šta su stvari koje nisu od značaja. Ajde se fokusiramo na ono što je moj zadatak i od značaja je. Kako postići ciljeve koji su u skladu sa sobom, a ne sa očekivanjem okoline? Odlično pitanje. Većina ljudi ne zna da postavi cilje, što je normalno jer nije imao ko da nauči. I često se tu brkaju ciljevi, želje, zadaci i vrednosti. Ljudi to sve spakuju u jedno. Sad ćemo onako da razmontiramo sve to. Znači prvo, hoću da završim fakultet, nije cilj. To je zadatak. Želim da budem srećan, nije cilj. To je zadatak. Hoću da smršam, nije cilj. To je zadatak. To nije cilj? Tako je. Vidiš. I to je super stvar. Vidiš, odlično. Većina ljudi ne zna šta su ciljevi. Cilj je krajnji rezultat svega toga. Ok, želim da završim fakultet. Zašto? Zato što želim da se zaposlim. U redu, to je i dalje zadatak. Zašto želiš da se zaposliš? Zato što želim da primam platu. Ok, šta će ti ta plata doneti? Ok, hoću da živim sa svojom suprugom na jednoj vikendici na Fruškoj gori, da imamo 2 dece, tako. To je tvoj krajnji cilj. Ovo su sve zadaci koje ti moraš da uradiš da bi ostvario tvoj cilj. I kada se ti zapravo fokusiraš na taj krajnji rezultat, to će ti dati motivaciju, disciplinu, fokus, kada se desi nešto, kada imaš neku prepreku, da se suočiš sa njom. Kada kažeš, želim da završim fakultet, nema motivacije u tome. Možda ima, ali kako se nešto desi se neki profesor koji te ne voli, desi se neki ispit koji je težak. Zato većina ljudi odugovlači sa posljednjim ispitom ili posljednje 2. Jer ne znaju šta će posle faksa. I zato nemaju motivaciju za posljednji ispit. Oni toga nisu svesni, ali evo sad su naučili nešto novo, da zato što ljudi ne znaju šta će posle fakulteta, toliko dugo ostanu u toj apsolventskoj godini. Ono što mi je sad pao na pamet, ako je u redu tebi, da onima koji prate ovaj podcast, koji gledaju, ja poklonim jedno coaching iskustvo. Znači, besplatna coaching sesija, trajat će sat vremena i sa vama ćemo raditi na vašim ciljevima. Tako da, ako hoćete da radimo na vašim ciljevima, sat vremena, potpuno besplatno, što je besplatno ne znači da je džaba, da je bezvredno, javite mi se na Instagram, @timozimonjić, kažete da gledate ovaj podcast i sve ćemo organizovati. Tako da, mislim da bi to bilo korisnije ljudima, da zapravo radimo sa njima, da im pomognem da izvuku tu svoju duboku svrhu iz sebe, jer zapravo cilj nije šta ćeš ti postići, nego ko ćeš ti postati. Da, a tamo me sad jedna stvar onako podsjetila. Da li misliš da, pošto to isto neko, ajde da kažem, uverenje od ljudi, da jednostavno ljudi će više da cene nešto je plaćeno, a više nego što je ono besplatno? Pa hoće. Da li misliš? Pa hoće. Hoće. I to je meni fascinantno. Ovako, znači prvo ljudi misle da ono što je besplatno da je bezvredno, zato što kao zašto bi bilo besplatno, kao ako ima neku vrednost. Jer odmah tu postoji neka sumnja, misle da je neki trik, da je neki mamac, da je nešto. S druge strane, kada je nešto
premium cena ili luksuz, oni kao, aha, pa sigurno Znači, postoji vredi 100%, razlog pa da. zašto je ovo 1000, 2, 3, 10.000 evra. Sigurno je razlog opravdan, verovatno je taj razlog kvalitet. A ne mora da znači. Kada su ljudi testirali vina, bez da su znali koja je cena, bez obzira na cenu vina, otprilike su ih rangirali isto. Kada su znali koja je cena vina, rangirali su ih faktički da je ukus jednako cena. Što je cena bila veća, to je ukus bio bolji. Zato što su unapred znali koja je cena. A također, eto recimo što se tiče coachinga, ljudi koji su platili više za coaching, više se trude i zato što se više trude dobijaju veće rezultate. Što je veoma interesantno, tako da u interesu je mojih klijenata da ja njima naplatim što je moguće više. Šalim se, zato što oni zapravo, znači što su više platili, više se trude kao rezultat tog njihovog truda, posvećenosti, pažnje, motivacije, bore se za to vreme, bore se da izvuku maksimum iz te coaching sesije, dobiju bolje rezultate i onda na taj način oni opravdavaju svoju investiciju. Dok ako bi bilo besplatno ili jako niska cena, ne bi bilo toliko trudan. Kao, pa dobro, dao sam samo 500 dinara za to, pa čak i ako se ne pojavim, nema veze, nije strašno. I sa tim stavom onda sigurno neće postići rezultate. To ti je isto ono kada tebi sad neko uplati teretanu, ne znam, 3 mjeseca. Znaš kada ćeš otići? Nikad. A da košta, ne znam, 100 evra, pa ja moram otići, ja sam te pare dao. Znaš, to, ne znam, jako je to čudno kod ljudi. Ne bi to dali nešto na izgradnju ili nije. Obično, kad nešto košta, znači, razumiješ da zapravo vredi, što ne mora nužno da znači. Znaš, nekad i nešto je možda i besplatno, možda neko dobre volje nešto da ti pruži besplatno. Ali problem je što u današnjici jednostavno kao svi ono kao besplatno ti dajem kurs za recimo online zaradu, besplatno ti dajem kurs, ne znam, da uradiš nešto, da naučiš nešto i onda budu to neki skamovi, jednostavno neke prevare. Šta misliš o tome? Pa pazi, za one koji imaju ograničeni budžet, logično je da budu oprezni što se tiče tih besplatnih ili jeftinih stvari, zato što su se oni, zato što kad imaš lupam 10.000 dinara i ako nešto košta 5, ti onda daješ 50% svoje ušteđevine. I to stvarno zahteva da ti prostudiraš sve to, da se posvetiš, da izanaliziraš, jer to je velika investicija. Dok ako ti imaš 100.000 dinara ili 200.000 dinara na računu i treba da daš 5.000 dinara za neki kurs, pa kao, ok, čak i da jeste scam, nema veze, kao bitno da sam nešto naučio. Tako da... I ne uzmu da nauče to. Pa da, ali znaš šta, stvar je u tome što uspješni ljudi zapravo su naučili da ne postoji neuspeh, samo lekcija. Ok, dao sam 5.000 dinara za nešto, bilo je scam, šta sam naučio iz toga? Kako da mi se ovo više nikad ne desi? Koji su to neki pokazatelji da nešto nije legitimno, da nešto nije u skladu sa zakonom? Aha, možda je ovo jedini post koji imaju. Aha, možda dole u logu piše nešto drugo. Možda nemaju one uslove korišćenja, možda nemaju registrovanu firmu APR. Onda počneš da razmišljaš na taj način, aha, koji su neki pokazatelji da je nešto u redu, odnosno da nešto nije u redu, i postaneš pametni i kažeš, pa znaš šta? Zapravo ova lekcija vredi 5.000 dinara i drago mi je što se to desilo. I onda umjesto da si ljuti, da si frustriran, da misliš da su svi ovaki onaki, zapravo se osjećaš dobro, znaš što si naučio nešto. Razumijem. Kako razvijati produktivnost bez da upadnem u zamku toksične hiperproduktivnosti? Odlično pitanje. Pazi ovako, sad smo već spomenjali nekoliko puta, tuđe priče postaju naše priče. I hiperproduktivnost, ta toksična hiperproduktivnost je opet nešto što je bila tuđa priča, postala naša tuđa priča. A to je, učili su nas od detinjstva da treba da se trudimo više. Da što se više budemo trudili, imat ćemo veći rezultat. Dobiješ lošu ocenu u školi, sljedeći put uči više, pa ćeš imati bolje. I stalno je bio fokus na tome, uči više, radi više, trudi se više, ovo više, ono više. I
to je razvilo jedan način razmišljanja gde više rada jednako veći rezultat, veći uspeh, što u jednu ruku jeste tačno, ali Ali nije ipak postoji baš. gornja granica toga. Jedna od tih gornjih granica je 24 sata u jednom danu, znači ti ne možeš da radiš više od toga. S druge strane, siguran sam da poznaješ ljude koji se trude manje od tebe, a imaju veći rezultat. To znači da trud nije jedini faktor koji utiče Više na u uspeh. fokus. Između ostalog. Tako da, ono što ja kažem zapravo mojim klijentima jeste uspori da bi išao brzo. Znači, nemoj da dodaješ još vatre, znaš, nemoj još da ubrzavaš, nemoj još truda, još akcija, još ovoga, još onoga. Ajde malo uspori, razmisli šta je nešto drugo što možeš da uradiš. Eto, jedno fokus pitanje jeste kako da radim duplo manje, a postignem duplo veći rezultat. Možda ti iz prve neće pasti ništa na pamet, a možda i hoće. Ali to fokus pitanje, usmerava ti pažnju na to kako da radiš manje, a postižeš više. I možda ti padne na pamet, aha, pa mogu umjesto da radim sam, da zamolim prijatelje da mi pomognete i to znači da vas dvojica možete za upola vremena postignete isti rezultat. Ok, šta je sledeće? Šta je sledeće? Tako da nije nužno više rada jednako bolji rezultat, tako da hajde da umjesto rada angažujemo malo kreativnost i da pronađemo nove načine i ti novi načini će nam onda dati veće rezultate ili možda isti rezultat, ali sa manje rada, što će nam onda omogućiti više da uživamo u životu. Što je isto u redu, ne mora uvijek biti fokus na uspehu i na produktivnosti, može nekad biti fokus na vremenu i na zabavi. Tako je. Koliko su komunikacije i pregovaranje ključni alati za ličnu slobodu i postavljanje granica? To su najvažnije stvari u životu, to bi trebali već u osnovnim školama da krenemo sa osnovnim onako koracima kao što su slušanje, postavljanje pitanja, podržavanje i eto možda da dodamo još dve kao malo naprednije veštine. Isto ono također manje pričaj, a više slušaj. Tako je, zato imamo dva uveta Pa da. i jedna usta. To, eto, nešto okvirno za one koji vole brojeve i statistiku, kažu 2/3 slušaj, 1/3 pričaj. Postoji ta razlika između aktivnog slušanja i pasivnog slušanja, gde u aktivnom slušanju ti zapravo slušaš ne samo ušima, nego i telom, klimaš glavom, govoriš to da druga osoba zna da slušaš, ponavljaš 1 do 3 reči koje ona rekla, u smislu rezimiraš ono što je osoba rekla, da osoba može da poveže, ti zapravo slušaš i razumeš ono što kaže i to su sve neke stvari koje kreiraju tu prisnost, povezanost, koje pomažu da taj odnos bude bolji, dublji, kvalitetniji, što možeš iskoristiti sa roditeljima i sa bratom i sa sestrom i sa devojkom i sa kolegama na poslu i sa profesorima. Tako da to su eto ti neki principi komunikacije. A što se tiče pregovaranja, ljudi misle, pa pregovaranje ono kao dva biznismena sede u nekoj sali s stolom i tu je neki ugovor i kao to je pregovaranje. Ne, pregovaranje je mnogo, mnogo više od toga. Eto, ideš u neki restoran, hoćeš da sedneš za šankom, taman kako prilaziš dođe još jedna osoba, vi ne možete da podelite tu stolicu, da kaže, pa ja ću na pola, ti ćeš na pola. Znači vi sad tu pregovarate ko će da sedne, a ko će da ide negde drugde. To je isto veština pregovaranja. Također kada odeš negde u prodavnicu i hoćeš da kupiš nove patike, pa pitaš za popust. I on kaže, a nema popusta. A ima. Kako ti ima dobio, a ja ne mogu. To je isto pregovaranje gde ti hoćeš nešto da dobiješ, a oni ti ne daju, odnosno oni hoće da dobiju više novca, a ti hoćeš da platiš manje. Tako da to su sve neke sitnice koje onako ne radimo, a mogli bismo da radimo. To su eto neke osnovne važne stvari koje podižu kvalitet naših života. Ja svaki put pre nego što odem u neki restoran, ja nazovem, pitam da li rade. Jer možda su baš taj vikend iznajmili salu za neki rođendan.
pošto znam da je uvek plaćam karticom, ne kešom, ja pitam da li vam radi aparat za karticu i za kafu, pošto volim da popijem. Pošto neke od mojih prijateljica su veganke, ja je pitam da li imate vege meni? Da li imate nešto za njih? Da. Onda rezervišem mesto, pošto često idem u neki drugi grad, ja kažem, ja sam iz drugog grada, ajde sačuvajte mi jedno parking mesto. Evo tu je sad, na primjer, ovo prvo je komunikacija, ovo drugo je pregovaranje. Gospodine, to mi ne radimo. Nema problema, hajde za mene, evo, uradite, ja dolazim iz Novog Sada za Beograd, sačuvajte mi jedno parking mesto. I nekad se desi, da mi sačuvaju i stave neku korpu ispred za Coca-Cola, pa mi sačuvaju i onda se oni smeju kao pa ti prvi koji je tražio. Ali da nisi tražio ne bi dobio. Sad to naravno ne znači pregovaranje, ja dobijam sa neke stvari od drugih ljudi, naravno važno je znati pregovaranje, jer drugi ljudi također pokušavaju s nama da pregovaraju. I sa detetom pregovaraš da li će dete ići na spavanje ili neće, ali će ostaviti igračke ili neće. Dete često pobedi u pregovaranju, tako da pregovaračke vještine stvarno jesu neophodne za svakodnevni život kako bi prosto imao bolji kvalitet života. Jeste. Imo, hvala što si bio u mojoj emisiji, nadam se da ćemo opet, što se kaže, još neku emisiju da snimimo, stvarno je podcast bio na izgradnju. I za kraj, hteo bi još jednom da predstavim majicu koja je opet u prodaji, hvala Bogu. I ovu majicu možete da uzmete tako što ćete mi poslati poruku na izvor inspiracije ili na izvor Cast i dalje ćemo, što se kaže, da se dogovorimo oko same porudžbine. I još jedna stvar, za svaki podcast uvek najavim, to jest sponsor, reklamu, kako već hoćete to da nazovete, motivacioni ram, znači nešto što je, ajde da kažem, jako korisna stvar i nešto će vam pomoći. Šta je suština ovog rama? Da jednostavno, znači, kad se svaki put probudite, pogledate u taj ram, jednostavno vidite sebe u tom ogledalu i možete staviti citat koji god poželite i jednostavno to će, ajde da kažem, da da neku motivaciju na početku dana, jer smo svi smo mi ljudi koji jednostavno, nama se izgubi motivacija i to je normalno. Mi treba jednostavno stalno da imamo nešto će nas pogurati. Znači, nije samo tu disciplina, moraš jednostavno da imaš neku motivaciju. I baš mislim da će takav neki proizvod da će vam zaista pomoći. Ostavit ću vam dole, znači, kod koji ćete da ukucate ako hoćete, mislim, znam da hoćete 25% popusta i time ćete podržati, znači, rad našeg podcasta, rad Instagram stranica, znači, izvor inspiracije, izvor Cast. I jednostavno ćete podržati osobu koja pravi ove fine i generalno jako lepe ramove. To je to za ovaj podcast i slava Bogu.